Aktuelna kretanja u oblasti energetike sve više navode građane i u našoj zemlji da razmišljaju o alternativnim obnovljivim izvorima energije. Tu im na raspolaganju stoje brojni konkursi koji se raspisuju na svim nivoima vlasti. Jedan takav konkurs koji se između ostalog odnosio i na ugradnju solarnih panela zatvoren je nedavno u Subotici. Naše kolegu Kristijana Takača pitamo kakva je bila zainteresovanost građana za ovu vrstu sanacije domova. Dobro večer koleginice, dobro večer našim gledaocima. Upravo tako, dakle, zatvoren je ovaj konkurs i evo, raspitujemo se o tome kakva je bila zainteresovanost Subotičana za ovaj konkurs i za praktično na ovaj način sanaciju, energetsku sanaciju njihovih domova. Gošća naše emisije je Hargita Erči, članica gradskog veća Subotice. Dakle, konkurs je završen, pa eto šta kažu brojke i šta sad sledi dalje što se tiče ovog konkursa. Znači, konkurs je bio raspisan prošle godine. Subotica je prvi put sad konkurisala na ovaj konkurs kod ministarstva i obezbedila je sopstvena sredstva i zajedno tako, znači 15 miliona je obezbeđeno od ministarstva, 15 miliona je grad Subotica obezbedila za ovaj konkurs. On je bio raspisan, veliko je bilo interesovanje, znači to je bilo u dve runde, bilo je raspisivanje. Prvi put smo raspisali za povećanje energetske efikasnosti samih zgrada, objekata gde za stanovanje. To je bilo znači promena prozora, vrata, znači spoljašnje stolarije, kao i energetski efikasni vid grejanja. Za to je bio velika interesovanost, znači više od 600 ljudi se prijavilo, otprilike smo 200 ljudi mogli da potpišu ugovor. Znači ti ugovori su potpisani još prošle godine i izvođenje sad je već pri kraju, ali je još u toku. Nakon toga imali smo još jedan konkurs koji je krajem godine bio raspisan, to je bilo za solarne panele i za to je bilo veliko interesovanje. I otprilike 25-26 ljudi se javilo, znači otprilike pola smo mogli, pola njih je bilo iznad same crte zato što su sredstva bila ograničena. Ugovori još nisu potpisani, tek sad smo istakli preliminarnu listu. Na osnovu te preliminarne liste krećemo na teren i na terenu ćemo proveravati da li je verodostojnost tih podataka koji su predali u konkursu samom. Znači, nakon toga, kad se to uverimo koji su oni koji su dobro popunili te prijave, onda će se potpisati ugovori i tek se onda kreće u izvođenje radova. Mnogo se, naravno, u proteklom periodu priča o toj zelenoj obnovljivoj energiji. Kakva je tu situacija u gradu? Koliko je generalno zainteresovanost i privrede i ostalih subjekata u gradu da negde počnu da investiraju u tu oblast? Da, znači ne samo stambeni objekti, ne samo se na stambenim objektima radi ti vrsta zelene alternative, nego isto privreda je zainteresovano. Znači mi to u gradu vidimo zbog toga što se interesuje, traže lokacije, traži se uslovi gde se tako nešto može graditi, tako da su zainteresovani, ali ja mislim da je to trend u celoj Srbiji, to je neka budućnost, to se u Evropskoj uniji već naveliko tim putem krenulo, tako da i Srbija je krenula tim putem. I Subotica sa Srbijom. Jeste. Hvala najljepše na gostovanju. Dakle, Subotica se negde priključuje svemu onome što se generalno dešava u našoj zemlji kada su obnovljivi izvori energije u pitanju. I dakle, evo, čuli ste, i građani su zainteresovani, privreda, i eto, idemo negde, da kažem, dobrim putem.